moj motiv jeste da bih se što više informisao i moj tata se također bavi kompjuterima, to mi isto motivisalo i htio bih nekada možda da napravim neku igricu ili da se služim programiranjem i tako. Pa znači mi veoma mnogo da bih mogao to da iskoristim u dalje iskustva, da bih se više informisao i postao sve bolje iskusniji u tome.